Skromni atelje koji sam napravio u podrumu. Od kada postoji? Boga mi sada već 6 godina. Opa. Ovo je mašina za ploče, za keramiku. Dosta korisna mašina, da ne moram rukom da razvlačim. Sve te skulpture koje pravim od keramike prvo modelujem u programu, jer onda iz programa ja iz 2D programa, znači CAD-a izvlačim ove crteže i onda mi pravim ove templete za sečenje tih, kako se zove, skulptura. A posle kad to modelujem, onda te modele koristim u nekim trenucima i za pravljanje kolača koje sam pravio na tom performansu i koje sam delio. Kad mi treba neka preciznija i bolja štampa ili imam drugove neke koji imaju. Imao sam ispečene kolače, ali smo napravili taj performans da sam ja mesio. Mislim, napravio sam pesto, napravio sam domaći plastelin. Generalno nema ovde puno radova, mislim sad sam ja neke sneo čisto da stoje. Imam jednu sobu gore koja je samo sa mojim radovima i imam još jednu sobu tu kod babe u kući, pošto sve tako da tu isto stoji dosta mojih radova. Ali razmišljam da nađem neki prostor i da to sve skupim na jedno mesto, pošto je ovako malo haotično. Od kada sam završio sa fakultet imao sam neki... Volao sam da eksperimentišem sa keramikom i drugim materijalima i ne znam, imao sam neki trip da pokažem da ja mogu da budem i umetnik, ne samo keramičar. I onda sam hteo da radim samo u drugim medijima, ali sam među vremenom shvatio da na to što ja mogu u keramici da uradim je samo moja prednost. Tako da hoću keramiku da mešam sa različitim medijima, da koristim maksimalno taj materijal i za ono što je moja ideja. A ovo je recimo od prošle izložbe, je li tako? Da, mislim, to je ove godine. Nema više od par meseci taj rad. Ove 3 rada? Da. Oni su pravljeni za tu prošlu izložbu što je bilo u sklopu Prajda i u tom prostoru Dereta. A novine? Ostaju? Novine su tu, da. One su deo instalacije? Da. A to je isto neka moja vizija, mislim, pogled na različite vrste informisanja. Tako imam razne novine, ali tamo ima japanski. To sam donao iz Japana. Super. Tako da ovo su neke italijanske. Pa ovaj rad je bio deo izložbe u novembru. Radio sam dosta skulptura od keramike koje su bile u obliku koža životinskih i u tom trenutku sam krenuo da razmišljam o ovim šta bi proizvodilo te kože i na tu sam došao do ovih. Tada sam krenuo da radim ove takozvane sekače koji su na kraju prešli ovu seriju, pregaženu mačku. To su te kopite? Da, to su kopite koje sam radio, koje su isto bilo, se zove, jedna odvojena serija i to je trenutak kad sam ja počeo malo više da eksperimentišem sa, kako se zove, materijalima i sa svojim tim gotovim skulpturama, da vidim da može da se napravi nešto interesantnije. Najteže je biti sam svoj šef. Mislim, treba biti aktivan. Sad je tu još pitanje, neki ljudi vole da izlažu dosta, da iskoriste svaku priliku, nekog malo da bira. Mislim da je sve pitanje tvog nekog raspoloženja i mislim da ne postoji pogrešna stvar u tvojoj. Knjiga kombinacija boja. Mnogo je dobro onako za inspiraciju. Pa za poglednice, da. Kako bi ti definisao svoju estetiku? Da. Nije samo, mislim, ima pop arta, ima to kolorita, ali isto, mislim da šta je tu isto je taj materijal isto koji je u fokusu, ta materijalnost radova koji, ne znam. Sad je meni bilo interesantno, oni imaju dosta takmičenja za
umetničkih takmičenja po celom Japanu i česte podele su tradicionalna slika, savremena umetnost i Koge. I kada se gledaju ti radovi, meni je Kogej bio jednako dobar kao savremen, ali oni imaju jednostavno tu podelu njihovu, pošto oni nekad ostaju jako dugo u toj materiji, rade godinama, decenijama u istoj materiji i stalno ponavljaju i nama bi možda to bilo onako previše. Ajde za ljude koji žele da se zainteresuju za umetnost. Kako da uđu malo u taj krug? Mislim da isprate malo našu scenu umetničku. Pa savjet za praćenje, mislim da danas ima dosta prilika da se vidi u Beogradu sve i svašta, ima galerije koje rade. Treba samo bez straha, bez straha da će neko da vas osuđuje što nešto mislite da ne razumete, da je dozvoljeno da imate vaše mišljenje o tome što vidite i da to je vaše pravo i da samo gledanjem i učestvovanjem u toj sceni, ono što sam rekao, napravit ćete neki ukus koji će vama odgovarati i koji kasnije može da vas odvede možda i ka nekom kolekcionarstvu ili možda čak i nekim bavljenjem ovom profesijom.